Večito pitanje i večita dilema. Da li su muškarci i žene ravnopravni? Bar u onim stvarima u kojima je to moguće, kao jednaka mogućnost da se doprinese kulturnom, političkom, ekonomskom i socijalnom napretku jedne zajednice. Ovim pitanjem i problemom u Šidu se bavi opštinska komisija za rodnu ravnopravnost, na čijem se čelu od oktobra 2016. godine nalazi žena. Osnovni cilj nam je znači da se obezbedi kako u lokalnoj samoupravi, tako i u svim ostalim preduzećima Šidske opštine, da se obezbedi nekako ta jednakost između žena i muškaraca i da se ispoštuje ta neka kvota koju je država postavila, koliko mora biti žena prisutno što u izvršnoj vlasti, što u skupštini opštine Šid. Što se tiče naše opštine, kod nas je to ispoštovano, tako da postoji 30% žena, čak šta više što se tiče direktorskih funkcija, imamo više žena nego muškaraca u preduzećima, školama i ostalim tim javnim ustanovama. Drugi ciljevi kojima se mi u stvari bavimo i imamo aktivnosti, radimo na tom ekonomskom osnaživanju žena. Što se tiče toga, prošla 2017. godina, to nam je bio plan i ispoštovali smo ga, obišli smo sva udruženja žena sa teritorije opštine Šid, gde smo im pomogli negdje gde je bilo potrebna pomoć, da li da im se obezbede neke prostorije u kojima oni mogu da se skupljaju, da rade. Recimo, učestvovali smo, pomogli smo dosta u osnivanju, to je udruženje žena iz Višnjićeva, one su počele tu priču da se uradi ona obnovjetna kuća posvećena Filipu Višnjiću, dosta smo tu pomogle i učestvovale. Što se tiče zdravlja, takođe je to jedan od ciljeva naše komisije. Mi smo prošle godine u saradnji sa doktorkom Pavlović Kaštelan Živadinkom, s njom smo obišli dosta sela gde smo držali ženama predavanja, u stvari više kao radionice na temu kako raditi samo pregled dojke. Mislim da je to jako bitno, to su preventivni pregledi, pogotovo na selima gde žene imaju puno posla i ne stižu. To je bilo onako baš dobra akcija, tako da žene koje doktorka ustanovila da treba da se jave lekaru, otišle su i neke stvari se tako spreče na vreme. Jedan od cilja nam je u svakom slučaju bilo i nasilje nad ženama, tako da smo prošle godine ispoštovali kampanju 16 dana aktivizma, tome smo se baš posvetili, organizovali smo dosta tih aktivnosti. Prva od aktivnosti, ne znam, već smo pričali na tu temu, je bila obeležavanje tog 25. novembra kada i počinje taj prvi dan te kampanje, to je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Tu smo imali neki ulični performans u saradnji sa amaterskim pozorištem Branislav Nušić i u saradnji sa Cvetinom Aničićem, imali smo predstavu, vi ste je naravno ispratili i posle toga imali smo još niz aktivnosti, imali smo prezentacije u saradnji sa Centrom za socijalni rad na tu temu nasilje nad ženama, ali nasilje i u porodici, bili smo je malo proširili. Šta je vaš lični stav o tome da li postoji jednakost između polova? Pa što se tiče, rekla sam već, te kvote, kod nas je to ispoštovano. Što se tiče jednakosti, mislim da mogu da odlučuju žene, bar kod nas. Ja mogu da tvrdim samo za našu lokalnu samoupravu. Što se tiče odluke muškarca, znači nije upitno da li je odluku donela žena ili muškarac, poštuju se, znači tu postoji jednakost, ali opet mislim da treba da se radi još uvek na tome da to dostigne neki vrhunac. Mada sad, kako ide zadnjih par godina, to je sve bolje i sve bolje. Pitali smo građane Šida šta misle, da li su muškarci i žene ravnopravni. Pa po mom mišljenju nisu, odnosno ravnopravnost za koju smo se borile i izborile nam je donela neravnopravnost jer smo dobile više obaveza, tako da imamo više obaveza oko majčinstva, u kući obaveza, ali ima nekih pozitivnih primjera, recimo ravnopravne smo na poslu, isto smo plaćene, imamo iste uslove rada kao i muškarci. Ne znam, ne bi ja rekla da su ravnopravni. Da li su ravnopravni? Da. Veliko pitanje, a jesu, ja mislim. Jer ako imamo predsjednik vlade, žena, sve su žene na glavnim mestima, kako nismo onda? Ja mislim da jesmo. Ako ćemo priznati, ako ćemo ljudski reći, ako nećemo, to je druga stvar. Pa nisu. Opet zato više imaju polazice muškarci nego žene. Pa nekako na današnje vreme mislim da još više žene imaju prava. Ne mogu da onako zaključim tačno, ali na položajima dosta ima sada žena, direktora škola, direktora pa i u nekim preduzećima koja rade, a ovako u domaćinstvima, u porodicama, tu sad
zavisi od porodice. Pa negde jesu, negde nisu. Oni misle da jesmo. Jesu. U Šidu jesu.